25. februara, KPGT za vas, koncert Australijana sa Ičom. E sad čitaj kako se piše, Splatter Haze iz Sidneya, ok, Splatter Haze u Nišu, kaže, reci samo to za sada u sljedećoj rečenici, ekskluzivno, Marija, volite Marija, Marija volim ja tebe, Australijanci u Nišu, 26. februar, a mi sada smo do benda Anđeli, pored mene Ivan i Sibin. Njegov nadimak stalno zaboravljam, Ivane, šta to nama Anđeli spremaju? Pa Anđeli šta spremaju? Ono su šta su spremili do sada? Pa, uradili smo nekoliko pesama, imali smo neke svirke žive pod privatnim žurkama, tako to. Znači, mladi niški bend, ja moram da napomenem, da Anđeli nisu u fazonu alternative, ko kaže da u Nišu nema rockabilly stila, on se grdno zezno, tu su Anđeli, je li to neka kopija Đavola? Pa više neki američki stil, naprimjer nešto iz... Đavoli su gavili, ono, Roy Orbison, američki fazo neki, ja mislim da ste i u tom fazonu. Da, jeste, tačno, pravo si. Šta Anđeli planiraju za nas ovako, prvo za Niš pa ćemo onda na Jugoslaviju? Da, pa u planu je znači spot na televiziji 5 za novu pesmu, do kraja godine nadam se i materijal za neku kasetu. Znači Anđeli su skromni, oni se nadaju materijalu za kasetu, mi ćemo im pomoći u svakom slučaju. Ivane, imaš nešto da poručiš našim gledaocima i gledateljkama? Slušajte Anđele. Samo to? Samo to. I samo je šov. Ajde, nešto da mi daje. Smo ovde samo ja i Sibin. Da kažem da s nama još i Mičko, Dule, Vuka, Zoki. To je, mislim, to su ostali članovi naše grupe. Evo ovako, svi zajedno navijamo za mlade niške snage. Ja kažem da su Anđeli dobra, mlada niška snaga. Sibine, do čemu nešto je od tebe? Pa ja bih mogao da pozdravim samo sve gledalce Prsluka, žešće emisije. O, hvala. Stegnimo palčeve za Anđele, bend Niški mladi, pomozimo Anđelima i idemo svi zajedno, Anđele. Kako zove pesma? Pesma sa Roka Baby. Roka Baby i Anđeli, wow.